Ćao ljudi, dobrodošli još jedno ćumuranje. Danas Sandra i ja smo spremili čak dve sjajne gošće. Sa mnom je Sandra, kao što ste navikli. Sandra, ćao, kako si? Evo, dobro, nije loše, danas je već malo lakši dan. Danas smo prodisali malo. A i ovaj, danas ćemo imati onako malo kompaktnije i punije emisije. Sjajno, ti nam dovodiš jednu gošću, je li tako, koja će prošla naš program. I ovo, ja ćeš, ajde ti da nam ja predstaviš, da, pošto kao prosto ste bliže. Ovo, da, naš... to je naša korisnica programa, Sanja Dosković, ona je od početka bila s nama u prvom pilotiranom programu i drago nam je što je ovde sa nama. Ćao Sanja, ona je inače završila i master književnosti i završila je takođe i novinarstvo, tako da će nam ispričati danas i njeno iskustvo zarad drugih korisnika i korisnica i uopšte zarad publike da malo čuju kako je to sa vaše strane, a ne samo sa naše, proći kroz program. Tako da, eto, drago nam je što si ovde, opusti se, budi opuštena i evo ja sad dajem ovaj... Pa evo ja prvo da poželim dobrodošlicu u našu emisiju i da baš smo srećni što te imamo danas sa nama, jer stvarno smo mnogo pričali prosto o programu i o dresu i o aktivnostima, ali mislim da je nekako ovako kad imamo nekog koji još od početka tu, jel tako, da će gledalcima biti verovatno zanimljivo da čuju malo i kako je to sve izgledalo kroz vašu prizmu svega. Da, pa ovako, ja sam 2019. ušla u program Dress for Success, program koji osnažuje žene u svakom smislu te reči, znači stiče se samopouzdanje, edukuje se i postaje se konkurentniji na tržištu nakon programa. Ja sam počela sa njima, znači, od samog početka, od pilot projekta koji je bio u saradnji sa opštinom Savski Venac. I tu smo prošli različite edukacije, na primjer mogu da navedem neke, kao što su, na primjer, pisanje CV-a, onda predstavljanje na razgovoru za posao. U saradnji sa KPMG-om imali smo simulaciju razgovora za posao. Onda imali smo IT pismenost, naučili smo šta je mobbing, koja su naša prava, zatim finansijska pismenost i ono što je meni bilo najinteresantnije, to je poslovno oblačenje. Zato što je dobro poslovno odelo, veliko samopouzdanje za ženu. Onda... A reci mi, izvini sad ovako što ti malo prekidam, super. Nikad krenemo, te bombardujemo sad pitanjima. Da, mislim, veliko, prilično si onako imala iskustvo kroz taj program, a kako si, na primer, se osjećala, na primer, prvog dana kada si došla i cijela grupa kada je došla i, na primer, posle tri meseca kada ste završili i onako prošli celokupan program i onu reviju sa svim onim, da kažem, modelima i sve to, ipak se osjetila velika razlika pored edukativnih programa koje ćeš nam ti posle reći na koji način su ti pomogli u poslu, odnosno da mu pronađeš posao, a kako si se, na primer, osjećala, jesi osjetila veliku razliku u samopouzdanju ili u Kad sam došla na program organizacije, imala sam manjak samopouzdanja, iskreno. Nastavila sam da pohađam ta predavanja, ne očekujući ništa posebno. Međutim, atmosfera je bila sjajna. To su bile žene bukvalno od 26 do 56 godina. I druženje je bilo super, razmenjivali smo iskustva i shvatile smo da nijedna od nas nije sama, znači u tom nekom problemu pronalaženja posla i uopšte neke ekonomske osnaženosti. Na kraju, kad je bila revija, sve smo dobile poslovna odela i na reviji je bilo isto fantastično, jedno novo iskustvo za mene, pošto nikad nisam učestvovala kao model negde. I naravno, nakon revije ta odela su nam poklonili, to su u pitanju nova odela nekih dizajnera ili modnih kuća iz Srbije. Sjajno. Htio sam ti pitam još jednu isto, možda manje bitnu, ali me zanima kako si došla do dresa, kako ti se rodila ideja da se tu
uđeš u naš krug, da kažem sad već. Pa ja sam čula da postoji ta saradnja sa opštinom Savski Venac i pošto ja znam neke ljude koji tamo rade i čula sam za program i drugarica Slavica me preporučila za kao ovo je nešto super, moraš da pohađaš i ja sam pristala i... Da, i to je bio naš stvarno prvi pilot program, mi smo radili tada sa opštinom Savski Venac, ne znajući kako će uopšte to da se odigra i kako će to onako da i dobar uspeh ima i sa našim polaznicama i sa korisnicama i to je ta naša grupa od 25 korisnica žena, 6 se zaposlilo u toj grupi, a možda i više. Da, možda i više, tako da nam je to bio baš dobar rezultat na početku, da nam da onako jedan vetar u leđa. A onda što smo još hteli da te pitamo, pored kakvi su, onako možeš da ispričaš iskustvo edukatora, kakvi su predavači bili? Predavači su bili puni pozitivne energije, to prvo, veoma obrazovani i preneli su nam znanje na najbolji način. Dobro, a reci mi, na primer, kako si se, šta možeš, na primer, da... Ajde sad nam ispričaj tvoje iskustvo u pronalaženju posla. Ovako, nakon završenog programa izašao je konkurs u opštini Savski Venac i ja sam se prijavila, išla sam na razgovor za posao. Naravno, mi smo, moj CV koji sam koristila dok smo pohađali program, koji je preuređen i koristila sam na razgovor za posao. Onda priprema sama za razgovor i ta naša simulacija koju smo imali sa KPNG-om je meni značila na razgovor za posao jer su mi postavljali neka pitanja onako uopštena koja... Si znala odgovore. Koja sam znala, da. I tako. Dobro. Sjajno. A reci mi još, od ovih svih aktivnosti koje, šta ti je najviše pomoglo možda, šta ti je najviše značilo? Šta ti je, s druge strane, šta te najviše zanimalo? Pa, najviše mi je pomogla ta simulacija razgovor za posao, gde sam stekla samopouzdanje i naučila na koja pitanja treba da spremim odgovore, a meni je najinteresantnije bilo to poslovno oblačenje. Pošto ja mnogo volim modu i mislim da neke stvari sam ja od prilike znala, ali neke sam nove naučila, ne znam, da na primjer u farmericama ne treba otići na poslovni razgovor, duboki dekolte, kratka suknja i tako neke stvari. Pa dobro, da. Da, s obzirom da si se obukla kroz program i obučila i obukla, dobro da si već rekla da si i dobila na poklon ta naša poslovna odela. A i uopšte to iskustvo sa korisnicima ili šta bi ti predložila novim polaznicama kursa i uopšte našeg programa, šta bi im preporučila? Ovako, novim korisnicama bih preporučila ovaj program zato što mogu da steknu samopouzdanje, mogu svašta korisno da nauče kroz edukacije i mogu jednostavno da postanu konkurentniji na tržištu rada. I ovaj program je jako bitno, to je jako bitno reći da je dostupan svim ženama, znači nebitno na godine starosti, društveni status, svi mogu da učestvuju. Da, svi, ovo što si malo pre rekla, lepo od 26 do 56, da. A kako si posle, jesi sarađivala sa nama još posle uopšte sa organizacijom? Da, naravno, ja sam nastavila saradnju sa organizacijom Dress for Success. Učestvovala sam u Mixer festivalu, u organizaciji festivala, vodila sam deo programa i učestvovala sam na reviji. Tako da... Lepo, Boga mi. Da, i pozvali smo je naravno sada, pošto je prošle godine bilo onako korona, pa jeste da smo imali neke aktivnosti, ali je sve bilo zatvoreno. Sanja će nam isto pomagati, ako je naravno u organizaciji vezano za Torino Fashion Week ovde na izložbi koju budemo imali, tako da može da radi u pripremi programa, organizaciji i sve tako. Mislim, Sanja je jedan naš onako pratilac dobar i podržavalac i tu je onako, pomažemo se, mi i dalje podržavamo i pozivamo te naravno da još neka odela uzmeš koje su ti odgovarajuća. Tako da, eto, ne znam, Zoki, ali imaš još nešto da je pitaš? Pa eto, možda eventualno, da li se družiš sa još nekim tim polaznicama što ste bile zajedno na kursu, da li se čujete, ostalo neko prijateljstvo, mislim, mimo ovde organizacije? Sa njih dve se i dalje čujem i dobre smo drugarice i
nastavili smo da se družimo nakon programa. Evo, baš moramo okupiti i Gocu da pozdravimo. Da, naravno, Goce, da. Goce, onako je naš, možda će nam i ona biti gost, eto, nismo pa hoće, pozdravi, ja mislim da je ovo najbolji način, u stvari, pored ovog što ti ja stalno da, pričamo, ovo je da prosto dođe neko ko je iskusio sve to i prošao, da. Mislim, to je jedno iskustvo i ima pozitivan stav i pomoglo mu u životu. I da prenese prosto, najbolje je preneti iskustveno korisnica i uopšte žena kad prenese iskustvo svoje kroz program. Mislim da je Sanja i davala ne izjave isto i, za, i najave za, za mikser i sve što nešto da. Sanja je onako baš onako tu sa nama od samog početka. Da. Lepo, sjajno. I zahvaljujemo ti se stvarno, Sanja, na podršci. Da. Ništa, lepo smo popričali, kao što se odvojilo vreme za nas danas, za emisiju, ali evo tu smo, što Sandra kaže, sad radit ćemo mi svašta još nešto, mi imamo svašta u glavi, tako da ono, baš bi volio opet da nas se pridružiš i onda možda zašto da ne opet da nam dođeš posle nekog vremena da ispričamo da imamo dokle si dogurala. Hvala ti puno. Hvala. To je bila naša draga Sanja i Sandra što su danas bile s nama, a sada dolazimo sljedeće gošta, jedna sjajna spisateljica, dobro je poznata, mlada, uspešna, ima ponovo novu knjigu Tamara Kučan, tako da ostanite s nama i pogledajte što sve Tamara ima da ispriča. Zadovoljstvo posle par pokušaja dogovaranja, ali evo dogovorili smo se u pravom momentu, sa nama danas Tamara Kučan, pisac. Tamara, kako si? Zorane, hvala ti puno na pozivu, dobro sam i kao što si rekao, upravo u pravom trenutku. Ja zaista verujem da te nekada neplanirane stvari ispadnu bolje od planiranog. Mimoišli smo se nekoliko puta zbog svakodnevnih obaveza, ali evo sad smo tu lepim povodom. Eto. I danas je izašla knjiga. Pa da, danas je izašla knjiga. I kao danas je kod nas. Ja još uvek nisam svesna da je ona izašla i jeste, danas je puštena u tu pretprodaju, po znacima navoda, zvanično i u prodaju od 17. Ali ti si prva osoba koja nema veze sa urban artom i sa mojim ono, najbližim ljudima da je videla knjigu uživo. Hvala ti. Uvatio sam te u pravom momentu, tako sam ti u modnom magazinu nekako kad god, baš kad ti izađe nekako se potrefimo da si nam i gostovao, tako. Ta neka naša tradicija se nastavlja i u novoj emisiji. Jeste, nikada kod tebe nisam došla umorna, sređena onako kako bih volela, uvek u nekom haosu, tenziji, panici, jer uglavnom prvi dan kako izađe knjiga, eto mene kod tebe. Da, eto. Dobro, ali danas je lepo vreme, uglavnom u emisiji prethodno uvek je bila neka kiša, nevreme, ne može se nađe taksi, sneg, uvek je neka zima bila, sećam se, mrak neki, ovaj danas bar ovako kao... Ali to samo znači da se uvek sastanemo uprko svim okolnostima. Ne tako može. Da ja to gledam sve dvije strane. Niko ne može da nas rastavi. Ne može, da, da. Pored toliko knjiga, izdala si ovu novu, koji su u stvari citati, je li tako, iz tvojih, tvoji neki lični i neki iz prethodnih romana i knjiga, je li tako? Da, to je knjiga 500 misli i citata Tamare Kučan. Ja malo imam problem kada to kažu citati, jer danas mnogi ljudi pišu citate i citat te ne čini piscem kad ga napišeš. Niti samo od onih koji jel te se trude da knjige nasilno obogate citatima i lepim mislima da bi se onda citirali, ali ta reč naprosto predstavlja sve ono što je u knjizi. Tu su misli iz romana, koji su objavljeni već, jel te, neke izbačene delove sam stavila u ovu knjigu, iz intervjua, sa govora na književnim večerima, neke moje tako samostalne misli koje nisu nigde završile, niti su izrečene, tako da ova knjiga je vašar ludila, ima svega, grupisana je u te misli su grupisane u poglavlja i tu su poglavlja od o životu, o smrti, o ludilu, o mašti, o toksičnoj ljubavi, o feminizmu, o dakle ima čitavo poglavlje žena ženi gde pričamo o tome kako je danas biti žena i koliko često žena jedne drugu spotičemo umesto da pružimo ruku, tako da
čitavo poglavlje ovoj knjizi je posvećeno takvim mislima, tako da zaista vašar ludila, vašar svega i svačega, ali to je ono na što su moji čitaoci navikli. Oni ni ne očekuju da će dobiti neku normalnu knjigu, tako da dobili su ovo. Što bi rekla ona jedna pevačica, nismo mi hteli veliku svadbu, ali to se od nas očekuje. Apropo toga, moja ideja je bila kada sam smislila da pravim limitiranu luksusnu ediciju u tvrdom povezu sa ograničenim tiražom. Da nam pričaš malo i pošto je zanimljivo i to isto. Ne, ali apropo pevačice i svadbe, ideja je bila da se knjiga zove 365 misli i citata i onda ti tako sedneš negde na kafu, otputuješ i svaki dan po jedan citat pročitaš i to ti bude kao poruka dana. I ja sam tako krenula da ubacujem citate i umesto 365 stigla sam na 400 i rekla sam ok, 400 misli i citata Tamare Kučan, krenem ja to da sređujem, kad shvatim da ih imam 450, rekao, sad će biti 500 i tu se zaustavljam. Bolje da, više nego manje. Nekako sam došla do 500, ali megalomanski, standard. Pa znaš šta, imaš jako puno romana, koliko ja sam sad već, ja znam da imam sigurno 10 tvojih kući. Što si ti zaboravio. A ne znam koliko si, uvek kad čujem cifru koliko si već napisala, a mlada si, uvek ostanem u šoku i stalno radiš. 13. I svaki, ono, svaki put se dva put godišnje vidimo i ti kažeš, evo završavam ovo, idem na odmor i onda samo za 5 mjeseci nova knjiga opet u. Da. I evo ja sam potpuno pokvarena ploča, ne moram ništa ni da kažem, znaš da ću svake godine reći nova knjiga, ali to je neki moj tempo i nije to nikakvo siljenje, jurenje rokova, podilaženje tržištu, željama čitalaca, to je neki moj tempo. Ja završim roman, odmorim i ja se, pisanje je moj poziv, ja se ne osjećam 100% živom ako ne pišem i odmah započinjem novu knjigu, ne jer moram, nikakav pritisak nije u pitanju, to me stalno pitaju, jel ti baš tako gađaš svake godine? Ne, nego prirodno dođe, odmorim se od stare... Dobro, ti prosto nisi od ovih televizijskih pisaca, kako bih nazvao, koje potpišu ugovore s nekim kućama, pa kao moraju da izdaju 3 knjige godišnje, mislim. Iskreno ti kažem, pomenuli smo sad privatno kad smo pričali mimo emisije, našla sam se u situaciji da donesem odluku da li svoju knjigu da zbrzam samo da bih stigla na jednu manifestaciju ili da ostanem verna sebi i da svojim čitaocima pružim kvalitet na koji su navikli, a to ne može rad pod pritiskom da donese. I ja stvarno verujem da ima mnogo pisaca. Danas, zaista, ja mislim ima više pisaca nego ne znam koje profesije, koja je najbrojnija. Ali mislim da u pisanju čovjek treba da ostane dosledan sebi i što ti kažeš televizijski pisci, ima i mnogi koji nemaju kontakta s televizijskim piscima, opet jure tako te rokove, meni je to sve samo ne umetnost i sve samo ne stvaranje iz duše. I onda dolazimo od toga zašto se stvara pod rokom i pod pritiskom, pa imaš samo dva motiva, ili da stičeš neku popularnost ili da stičeš profit, a to nije moja šoljica čaja. To se onda gubi glavna stvar, odnosno zato se te knjige čitaju kao ljubavni roman, pa se negde zatvore. Pa vidi, ja smatram da je jako teško napisati dobar ljubavni roman, ali u našem narodu to na što ti misliš zovu romani za očajne domaćice. Ja sam mislio, ne znaš one romane što su nekad bili na trafikama, što kupiš onako stripić, znaš. Na te sam mislio, nisam mislio na malo... Znam na što misliš, Prored, Ovaliki, Fond 50, jasno mi je. Da. Ajde da se vratimo opet na novu knjigu, jer ti ja možemo da pričamo, kad krenemo mi u 8 tema, ali gledalci su navikli na nas. Znači imamo 2 poveza, odakle ti ideja za to? Mislim, ja nisam ni video da baš tako neko pravi... Pa, da, dakle, tvrdi povez. I da je limited edition, kao i da prosto ima 2... Ljudi se, mislim, to zvuči malo zaista megalomanski, luksuzna, limitirana edicija. Ja sad to moram da objasnim, da ljudi ne misle da ja imam neki egomanijak trip u svojoj glavi. Ne, luksuzna je zato što su uglavnom izdanja urban arta i moje knjige su uglavnom u mekom povezu. Ovde je, dakle, tvrd povez koji je dosta komplikovaniji za izradu i zahtevniji je u smislu da i tekako više se vodi računa, duže se čeka knjiga i naravno knjiga je zaštićenija samim tim što je u tvrdom povezu. Zato luksuzno jeste. A limitirana edicija, to znači da je u ovom trenutku pušteno samo 400 knjiga za 400 najbržih ljudi koji će poručiti. Dostupna je samo na mom sajtu, dakle nema je u knjižarama, po tržnim centrima, neće biti ni na književnim večerima, dakle samo za prvih 400, ali to nije sad kraj sveta, zato što je ovo knjiga koja će se periodično raditi u istom tom tiražu. Dakle, ako neko sad propusti, moći će da je nabavi na zimu, kada bude bila zimska akcija, zimski popusti i tako dalje. Dakle, periodično, ali ne u nedogled. Neke, da kažemo, 3 sezone i to je to. Sjajno.
Da, i dolazi u dva dezena, pitao si me kako sam došla na tu ideju, pa ja sam kao i ti jedan specifičan lik, naprosto ljudi nas uvek primete i ne volimo da se uklapamo i ja ne volim da robujem tim nekim formama i nekim pravilima, a pravilo je jedna knjiga je jedna korica, eventualno u drugom izdanju promeniš, a drugo ja sam neko ko šljašti i voli ovo zlatno i voli tako taj malo kitnjast stil. I kada smo se odlučili za ovu koricu, meni su moji saradnici rekli, dobro Tamara, ta knjiga treba predstavlja tebe i da bude sve što si ti, ali što ćemo sa ljudima kojima je ovo grozno? Ja sam rekla, ok, za njih ćemo nešto romantično da napravimo, tako da zaista ne sudi knjizi po koricama, ali ja mislim da kada čovek izdvaja novac da kupi kolekcionarski primerak, jer ovo je zaista kolekcionarski primerak, opet treba da bude nešto po njegovom ukusu. Ja kažem da se slaže uz policu, pa se onda ovi mlađi saradnici šale da se slaže uz Instagram feed. Meni se slaže uz ovu košu. Ali sve u svemu, mislim da je dobro da čitalac ima izbor. Za mene to nije neko preterano sad ni vremensko, ni materijalno ulaganje, ali ja bih, na primjer, od svog omiljenog pisa volela da mogu da biram koricu, ako ima neku limitiranu ediciju. Dobro, znaš što, ti si ovaj relativno i mlad pisac, verujem da imaš dosta mlađe te publike, možda je mlađa devojčica, to drugo što si rekla sa cvetićima, da je korica, imaće se, pretpostavljam, možda više svidjeti da, kao da. Prosto. Da, žao mi je što i nisam ponela, ali to je sad opšti cirkus u izdavačkoj kući, jer dan kasnije mi, jer smo pakovali, i pakujemo knjige i tako u nedogled. Nije su to sad oni romantični, njanjavi cvetići, isto je to u mom stilu, u duhu mog pisanja, u skladu sa temama koje su, jel te, u svim romanima, pa i ovde kroz citate, ništa to nije onako sladunjavo, penušavo, ne. Naprosto svedena cvetna korica, samo što, jel te, znam da svi, ne vole ljudi i svi ovako ovo kitnjasto i to, pa smo nešto svedenije napravili. Jesu malo black gold, znaš, kao sadomasovo, ono, neko možda nije sjajno, dobro si se to setila. Znaš šta, ja za sve ideje u poslu, da li je to, mislim, pisanje nije moj posao, ali ajde, stavljam u isti koš sa izdavaštvom, mislim, jer i držim izdavačku kuću. Ja ne donosim odluke tako što gledam procene ekonomista, marketing stručnjaka, sve to pogledam, moram. Ali glavni okidač za donošenje odluka je, ja sam mnogo čitala pre nego što sam počela ovim da se bavim, i onda ja pomislim, Bože, šta bih ja volela od svog omiljenog pisca da vidim? Šta bih ja volela da meni moja omiljena izdavačka kuća ponudi? I na osnovu toga ulazim u neki posao, naravno tu onda dolaze i činjenice, ne može se sve raditi srcem, intuicijom, ali to mi je negde polazna tačka. To mi je negde polazna tačka. Nama ovdje je jako poznato, da. Pa mislim, da, mi umetnici tako, ne možemo mi bez zidova, mora glava o zid da udari. Ne vredi, ali probijemo pa napravimo. Pa, znaš šta, nekad pukne zid, nekad glava, ali nikada se ne izrodi ništa loše. Osim ako baš ne tresneš previše. Ali ja isto mislim da je bolje polako i da se radi i onda nekako neka nagrada na kraju i prosto se desi, mislim, u smislu da li se dođe do neke veće zarade, da li prava neka nagrada, da li već nešto nas drugo ispuni ili otvori se neki drugi posao. Slažem se i mislim da je vreme u kome živimo dovoljno veliki pritisak za nas koji, jel te, nešto kreativno stvaramo. Samim tim, ako bismo sami sebi nametnuli neki pritisak poput roka, to bi bilo, ne bi to umanjilo našu umetnost i ono što stvaramo, ali bi svakako malo okrnjilo, pa malo po malo, pritisak okoline, trenutne situacije, pritisak toga da mi zaista, svako ko se na pošten način bavi umetnošću u Srbiji, ipak mnogo investira, mnogo ulaže, to se nekad vrati, nekad se ne vrati, nekad je to nula, i sam taj pritisak svega što je oko dela, da li je to slika, pesma, knjiga, već onako malo ošteti umetnika. Da mu taj neki suviracio i oduzme tu neku intuitivnost, čulnost, emotivnost. Tako da mislim da svako nametanje pritiska nije dobro za delo. Treba to da izbegavamo maksimalno. Pa ja isto mislim da je nekako što god radimo, što smo opušteniji. Mislim, ja sam sad otvorio, na primjer, svoj salon pre 15 godina, ne zato što sam u salonu gde se radio, imao sam možda veću zaradu, ono, čiste love tamo, nego što imam sad možda u svom. Ali ja sam tamo morao da radim, ne znam koliko žena dnevno, ja danas radim 3-4 žene. I uživamo, i pričamo, i kod mene se ono dolazi samo na preporuku, i ne dolaze mi ljudi s ulice, i kao prosto, lupam, dođeš ti, dođe Sandra, i već se svi tu znamo, i pijemo kafu, i naručujemo pice, i sređujemo se, i pričamo, i osmišljavamo šta ćeš da obučeš ako ideš negde, i tako da je meni mnogo više prija da to radim tako, nego da sad kao
za malo veće neke pare da baš radim kao u fabrici. Kao. Pa, mislim, sad si me povukao za jezik, list pričat ću, najviše zbog mladih koji pišu. Meni su, na primer, ponudili da pređem u jednu izdavačku kuću koja je dosta zvučna i uslov je bio da pišem 3 knjige godišnje i da se manem genijalnih tema, nego da pišem tako te ljubavne romane, Zabranjena ljubav, kulturne razlike, sociološke razlike i tako dalje. I ja sam samo pomislila na tom sastanku, joj, pa ja ne znam kako da reagujem na to. Ja sam pomislila, joj Bože, nek se otvori ova zemlja, propadne, ne od mog blama, već od tuđeg blama, i nikada na to ne bih pristala. Finansijski to svakako bilo bolje, ali nikada ne bih mogla da pišem tako. Ja zapravo, kada bi mi neko rekao, e, sada sedi i piši, vole se žena od 50 godina i frajer od 20, i to ti je tema, ja bih rekao, ju, pa ja ne znam šta bih s tim radila. Ozbiljno. Svako to nametanje negde u umetniku je bitna i sloboda. I to je to što ti kažeš, nisi u fabrici, moram sad isfeniram 20 glava, ne, isfenirat ću 3, ali ću biti zadovoljan, vrhunski ću ih isfenirati. Nema šanse da ti posle 5 sati rada možeš svaku kosu perfektno da isfeniraš. To sam sad da kažem, pa isto kao u svakom tom poslu da ima dodira sa umetnosti, sa estetikom, sa bručim, ti ne možeš prosto... Prosto ne možeš mozak nešljaka tako, kao prosto sad ti možeš 20 žena dnevno da se posvetiš kao kad se posvetiš ti. Jeste, slažem se. Drugo, mnogo manje tipski žene su mnogo, mislim, ja ih obožavam, ali su, mogu da budu jako naporne, znaš, pogotovo u mom poslu ti, ja tu imam, svaka ispriča svoj roman, mogu ti ispričam da... Pa sam htjela ti kažem, da, ti si zapravo psiholog i zovi me nekad, doduše sad nisi u toj fabrici, ali ta fabrika bi mi super došla, fabrikujem priče tamo. Da više sedim kod mene u baštu da sediš dok one pričaju i da skupljaš, da... Da skupljam, da, informacije. Pa da, može. Recimo, pored ove knjige, je li još nešto radiš sigurno? Pa naravno. Znam, nisi mi ništa rekla. Ja ne umem da ne radim, ali... Nemo su palila kamera, ali već pretpostavljam da da. Da, novi roman. Neću reći bit će na jesen, jer bi to značilo da sam kontradiktorna sama sebi. Volela bih da bude gotov na jesen i sudeći po količini napisanog teksta i mom zadovoljstvu istim, to će verovatno biti na jesen. Da li će biti 5. oktobar, 15. 25. novembar ili možda decembar, ne znam. Ali da, privodim kraju novi roman, nastavak prethodnog romana gde smo pratili život mlade youtuberke, influencerke koja je spremna na sve ne bi li postala uspešna u tom poslu. Međutim, sve to je jedna varljiva i surova igra i kada gaziš preko drugih nekako se sve to obije o glavu, pa sada pratimo njen život posle tog velikog kraha. Pa to je dobro, da sećam se te knjige, odlična je ta knjiga, kako se zove, dobra je tema, pogotovo za današnje vreme. Jeste, Offline je napravio čudo, zaista, ja negde sam se plašila tog romana, jeste aktuelna tema, ali kad imaš tako aktuelnu temu, ljudi se vežu samo za to. To je tema o tome i to je roman o influencerima i youtuberima i nekako se od te etikete koja se sama po sebi nametne, ne vidi suština. Ja sam silno želela da ispričam priču o mladoj, nije bitno sad da li ona želi da bude pevačica, slikarka, uspešna, šta god. Da naprosto to gaženje preko mrtvih kad tad dođe na naplatu, ona je zaista bila spremna na sve, bukvalno na sve. Ono što možda ni ti ni ja ne možemo onako da zamislimo, ona je na to bila spremna. I mislim da odrastamo, sada će neko da kaže ova žena nije normalna, ali zaista mislim da ove mlade generacije jesu mnogo zrelije i mnogo edukovanije i da samo to odrastanje u svetu interneta im je pomoglo da se mnogo brže razviju. Ali isto tako mislim da je kod mladih ljudi poprilično izražen skup sociopatskih osobina. To je sve ili ne. Neću malo, hoću mnogo, ja se ne mirim sa sredinom i mislim da negde imamo dosta žena koje su pod uticajem raznoraznih okolnosti u ovom društvu spremne da ne samo preko drugih gaze, nego i preko sebe zarad 5 minuta neke slave i uspeha koji prođu i na kraju ostaneš sam. Niti imaš ikoga, niti imaš sebe. Mislim da se sad upravo dešava po gradu kad vidiš šta se dešava, ne znam, ona devojka kad su se pobila u autobusu. Da, ti biš broj mog dečka, mislim, sad to malo zvuči smešno, ne znam, si videla te klip. Ja mislim, to direktno ova projekcija realitija koju gledamo, gde se one svaki dan biju, one žene u onim realitijima su gore nego oni muškarci, mislim, biju, gađaju, šutiraju, ja mislim da prosto, eto, cela ta nova generacija, sve su sa te devojčice postale drčne.
Jeste, i mislim, upravo si, jeste to projekcija svakako sadržaja koji konzumiramo kao društvo, ali mene to toliko ne brine, jer ti promeniš sadržaj pa ćeš lako i percepciju. Mene brine osnova toga, kako se ta percepcija nije primila na tebe i mene, pa sad mi ne idemo da se bijemo po prevozu, briši broj mog dečka, ali mene brine, ipak mislim da nije samo do percepcije, nego do te neke baze i do nekog osnova koji vučemo iz kuće. I onda se zapitam, ok, ona je videla to na televiziji, ali vidimo i mi svašta na filmovima, u serijama, pa ne poludimo toliko, znaš. Verovatno je to i u kući opšte prihvatljivo. Pa to u kući, pa mislim, čim i to je ono što mene brine. Čim roditelji puste decu da to gledaju, znači da to je, roditelji gledaju i misle da je to njima okej, okay, kao prosto. I to ili je pak od nekog najranijeg detinjstva bilo opšte prihvatljivo da tata urla na mamu, da mama urla na tatu i da se mama i tata biju, briši broj koleginice, sekretarice. Tako da mislim da ima tu, da je to miks svega. Ali generalno mislim da svakako sadržaj koji se nudi mladim ljudima, postoji kvalitetan sadržaj, ali mladi ljudi ne mogu da budu informisani o tom sadržaju jer je zagušen, upravo smećen. Verovatno, ako mi u Beogradu imamo književnih večeri, izložbi, na svako večer ja imam pozdrav za po pet izložbi, ne znam, premijera filma, da ne pričam o Kolarcu, pozorištu, ovo, ono, toga nigde nema na televiziji. U novom romanu, na kome sada radim, čitalci će upoznati jednu ženu koja ne pije bensidine, ne uzima te lekove za smirenje, međutim, njen sedativ su reality i sadržaj na televiziji. I ja mislim da kod nas postoji to da se ljudi sediraju. Pustiš reality i ti ni ne gledaš, ti samo bleneš u ekran i zaboravljaš na svoje probleme, zaboravljaš da treba da spremaš ispit. Mislim, ne zaboravljaš, ali kao gledaš to i da, time si zauzet, a gomila ti se realan stvarni život i realni problemi. I ja mislim da tu dosta ljudi, znaš, upadaju tu u sedaciju da beže od svog života i svojih problema i obaveza i odgovornosti prema svom životu kroz te realitije. I što ti kažeš, da, ima mnogo književnih večeri, ali ti kad odeš na književno veče zahteva tvoje angažovanje mentalno. Reality, kad idu jure, ne znam šta sam ja videla, neku kokošku, mislim, pa da, znaš, to ne zahteva, to ti je kao da gledaš ono klatno koje se klati, ali svakako upijaš mnogo gori sadržaj nego da gledaš u klatno koje ide od tačke A do tačke B. Kad odeš na književno veče, ti sad treba da razmišljaš šta ti misliš o lošem uticaju interneta. Ili kad odeš na neku sliku, na neku izložbu i staneš ispred slike, ti se moraš angažovati mentalno, šta ti tu vidiš, kakve emocije slika tebi budi, ko je slikar, da pročitaš biografiju slikara. Ovako kadaš Persu i Miku kako se biju, da, oni su isti ti si tako sediran, ti si sediran i ti tako to gledaš i prolazi ti život. Zato mi otišli smo družimo, u mrak i u dubiozu. Pa dobro, moramo da dotaknemo, mislim, ti pa, kroz knjige dotičeš baš dosta raznih ti tema i o drogi, i o seksu, i o, mislim, ubistvima, i u svakakvim stvarima, tako da prosto kao i ovo je sastavni deo našeg života, prosto kao možda neki mladi ljudi koji to pročitaju, jer ja mislim da ti baš dosta imaš uticaja na tu mlađu generaciju neku, ne mislim sa klince, bukvalno, tako da je super što pišeš o, mislim, prosto realnim stvarima koje se dešavaju svuda oko nas, pa čak eto i to, mislim, taj segment sa realitijem. Pa, znaš šta, ja, često su me zvali, mislim, zvali, nudili su mi, slali su mi neke peticije, potpiši protiv realitija, potpiši protiv, ja sam to tako ignorisala i onda jednostavno nisam mogla više i rekla sam neću da potpišem, zato što za zabranom realitija ti praviš reklamu realitiju. Ti ako zabraniš realitije, ti si reality učinio sve mogućim, ljudi će hteti da gledaju to zabranjeno. Tako da ja mislim da nije rešenje, znaš, zabraniti takav sadržaj, nego je rešenje malo po malo davati prostora nekoj alternativi. Pa to je problem, ali to je dugotrajan proces. Što nemamo, znaš, mi imamo reality 18 sati dnevno, 3 sata vesti i još po nekoj emisicu, koje su uglavnom vezane za estradu. Da, i to je dugotrajan proces u smislu da jedan kulturni sadržaj se neće svideti Peri, ali će se svidjeti Miki, dok reality će da sedira jednog i drugog i da ih distancira od sobstvenog života. Tako da mislim da zabrana bilo čega je zapravo sunovrat. I
ode mi misao, sad sam zapenila oko ovih tema, zabrana realitija i tako dalje, ali mislim da generalno mladom čoveku ima šta da se ponudi, može da se ponudi i ono što zaista, sada će da me mrze moje kolege, ali ja stvarno to moram da kažem, mlad svet kada dolazi na književne večeri, na sajam, kada su u pitanju moje knjige, knjige autora iz Urban Arta, knjige nekih mojih kolega, oni dolaze fascinirani, ju, pa ova knjiga je debela, a nije dosadna, ili kako, pročitala sam knjigu za dan. Mislim da negde smo mi kao društvo ukorenili neke predrasude u mladima, da knjiga, umetnost, izložba, koncert klasične muzike je nužno dosadan. I to je jedno vreme bilo strašno popularno, kao, ja ne čitam, to je dosadno, klasično, to je dosadno. Tako da mislim da treba negde da svaku granu umetnosti učinimo cool. Ne da se mi kao umetnici trudimo da budemo cool, ne, nego da samo pristupimo i mi tome kao nečemu što nije to sad samovima, noćima i ozbiljno. Ja se igram sa svojim knjigama. Pa evo, nama je prethodna gošća bila, malo pre si ti pominjao, Lady Harp, ona, devojka je divna, svira harfu i ona svira R&B s harfom. Mislim, ona je potpuno taj instrument okrenula kao da neko ko, kao kad kažeš harfa, kao ozbiljna muzika, koga to ne zanima, ovo kad čuješ, mislim, poslušat ćeš šta harfa ta radi i u ozbiljnoj muzici možeš tako. Ali upravo to, dakle, može umetnost da nađe put, to jest, može da nađe put do mladih, ali negde mi treba se potrudimo ne da podilazimo mladima, ne možemo da podilazimo, to onda kosimo se sa svim onim što umetnost jeste, ali mislim da treba da izađemo iz nekih okvira. Znaš, meni se često događa tako kad mi mladi traže savjet i kao, ja, treba da mi izađe knjiga, kao, jer treba mi recenzija. Ej, recenzija za roman ljubavni, pa ko će da ti neko piše naučnu recenziju za ljubavni roman? Ko? Znaš, to su neke tako prevaziđene stvari kojima mi kao društvo robujemo, ili recenzija za thriller, pa ko će ti piše recenziju? Jedini kompetentan ti je masovni ubica, ti piše, ako ti je to tema knjige. Znaš, šta ima ti piše sociolog recenziju za thriller, ali to su neke stvari, znaš, koje su toliko ukorenjene, to nešto tako treba. I naša umetnost je u jednom tako treba kalupu. Ne treba. Sasvim je okej da ideš u sakou, pantalonama i starkama na koncert i da takav kao muzičar izađeš ako si to ti. Isto tako je okej da ako nećeš da imaš koricu boj, imaš providnu koricu ili kakvu god. Znači, sasvim je okej igrati se, ali negde smo mi kao društvo, posebno u mom poslu, u pisanju, u izdavaštvu, tako smo nekako zadrati s tim nekim ustajalim formama. Što je četvrtasta knjiga. Žena piše trilere, svašta. Znaš, treba nekako da se igramo. I mislim da je to najbolji savjet za mlade autore, da se igraš, da uradiš nešto drugačije. Ne mora knjiga da ima recenziju, zapravo zašto knjiga mora ovako da se otvara, zašto se ne otvara ovako. Ali ta uljuljkanost u to nešto već viđeno, ustajalo, učmalo, ćutim. Nemoj da ćutiš, nastavi, meni baš lepo te sluša, zato što se sve slažem s tobom. Pa negde mislim da umetnosti treba dati malo igre. Pogotovo ko se bavi tim, mislim, stvaralaštvo u nekim umetničkim, da treba sebi da da upravo svu slobodu, pa počneš i to od korica knjige, pa do ovu. Znaš, skoro sam izjavila u jednom intervju, kao, koje sam predrasude najviše trpela, kao žena pisac, i to žena pisac meni je već zlo. Ja volim da kažem da sam ja spisateljica, ja sam ženskog roda i pola, i to je moj identitet, i postoji naprosto ženski rod u srpskom jeziku. Žena pisac, to mi je kao, wow, žena pisac, kao žena, pazi, pisac i to je u wow. Ali, apropo, znaš tih predrasuda, ja sam mnogo na svojoj koži, kao biće, ne kao autor, iskusila tih predrasuda upravo zbog te učmalosti. To ti je kao ona priča Radoja Domanovića, Mrtvo more. Naprimjer, ja kad sam se pojavila sa 17 godina, ja sad sam još svedena i normalna, ali ja kao klinka u pubertetu sa prvom knjigom, imala sam 17 godina, ja sam htela sve. I kosa dovde, i ovaliki nokti, i drečavi karmin, i ako treba cveće na glavu, i kruna na glavu, i bunda, i perje, i sve. Ali, vidi, toliko sam srećna što su meni moji roditelji dozvolili da se tako igram. Jer znam da neću doći u 60 godina i izaći u isuviše kratkoj haljini, da će mi sve ispadati. Znaš, prošlo, i to je okej, ako je neko s tim srećan, ali
naprosto sam prošla tu neku fazu puberteta izražavajući sebe, bez ikakvog sputavanja, kritikovanja. Moji roditelji i porodica su imali stvarno sluha za to. Zašto ti sve ovo pričam? Zato što sam skoro izjavila, i mislim da je to jedna tužna istina, kada si žena pisac, mislim, jer kao žena pisac, svi pisci su muškarci, pa mora taj prefiks žena, i ti sad zamisli, ne ti, ali ajde neki novinar tu tako sa malo suženom svešću, čeka ženu pisca. Ja znam tačno kakvu on ženu zamišlja. 60 plus, da, neke suknja naočare, do poda, kostim. Mačka i po mogućstvu da piše na pisaćoj mašini. Što je okej. Okay. Možda ću ja tako izgledati sa 60. I možda neka fantastična žena izgleda tako sa 60. Ali mislim, znaš, to ti je kalup. Mi moramo svakoga da stavimo u kalup. Da, da, da. I negde to su ti te predrasude koje mene izluđuju. Mislim, sad se više, sad se zezam sa njima, ali to je teško kada si na početku. I ja znam da sada će ova pogleda neka klinka od 18 godina, koja možda ima pola glave obrijano, piercinge, tetovaže, i proći će isto ono što sam ja prošla pre, koliko, 14 godina, kada sam istupila sa prvom knjigom. Tako da mislim da malo treba umetnosti dati širine. I mi koji stvaramo, ali i sredina. Pa sredina je ovde dosta problematična. Što prosto, mislim, sam mediji, prosto nemamo kulturno-obrazovni program na televiziji. Znaš, ja mislim, ja nemam televizor 15 godina, ali sećam se kad sam bio mali, prosto ujutru se probudiš, pa imaš kao kulturno-obrazovni program, ne znam, gledaš Opstanak, gledaš Crtani, gledaš Branku Kockicu, nešto si imao, si neki program koji si pratio kao dete. Prosto kroz koji si učio o životinjama, o ljudima, o socijalizaciji, ta deca, danas više to nemaju. Pa, da se razumemo, postoje emisije koje se bave kulturom, ali, na primjer, ja prva koju zanima takav sadržaj ne bih takve emisije gledala jer bih crkla od osade. To ti je ono, pisac, kamera, novinar onako da ga se ne vidi. Kako ste napisali svoju knjigu? Gde pronalazite inspiraciju? Da, koga dobro, čitate? Su... A jel čitate ruske klasike? A jel čitate niste američke pisce? I onda znaš tako, šta da vide ljudi, pa to više nikog ne zanima, mislim, prosto da u današnje vreme, mislim, treba neki umetni gost, nebitno pisac, da prosto treba da se predstavi kao on sam, mislim, to ono o čemu pričamo i o dnevnim zapažanjima i o zapažanjima o gradu i o knjizi i o svemu, jer mislim da danas prosto više nije dovoljno da pisac samo dođe i priča o knjizi, prosto publika želi da upozna i tu osobu i da vidi tu osobu i da prosto uđe u nju skroz. Pa, moram sad to da prokomentarišem ne kao pisac, već kao izdavač. Ja mislim da zaista stalno se vodi polemika šta prodaje knjigu. Da li je to korica, da li je to sinopsis na kraju knjige, da li je to dobar marketing. Knjigu prodaje ime autora, ali ne ime kao Tamara Kučan, Aleksandar Đuričić, Pera Perić, već ono, asocijacija koju kupac, čitalac ima na to ime, osjećaj koji to ime njemu budi. Ako je Tamara Kuča neka, mislim, sad ću biti grozna matora, ali ja, neka starija konzervativna, dama. Mislim, matora ovde, konzervativna, nadobudna, diva, neće imati želju da pročita to, da ostavi novac u knjižari, da poveruje da ta knjiga može u njemu nešto dobro da izazove. Ne mislim da svi treba budemo sunce, proleće, cvetići, ali mislim da naprosto autor ne treba da guši svoj identitet da bi se uklapao u ono što pisac treba da bude. Da, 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 pa to je isto, mislim da prosto sad treba svako sebe da da onako kakav jeste. To i ako ne ofarbam kosu u tu boju posle ove emisije, ništa nisam uradila. U ovu. To tako kad se završi knjiga, to mi je, znaš, sa kosom igranje. Da, doću, uradit ćemo ti. Pa, čekala sam, kažeš, nemoj. Što da ne, lepo bi ti stajalo. Probala jednom i bilo je katastrofa. Da kosu više ne dira. Posebno ne šiške. Nadogradit ćemo, nije problem. Dobro, lepo smo se ispričali, hvala ti puno što si odvojila vreme za nas, što te opet sa te u frci haosu uhvatio, ali dobro, znaš da mi tako najbolje funkcionišemo. I evo, drago mi da smo, naši gledalci već mogu u nedelju da vide, znači samo dva dana nakon izlaza, tri koji već dani, ne znam, da već su upućeni u tvoju knjigu i želim ti puno uspeha sa ovom knjigom, znam da će biti super, a i s ovim novim romanom u koji uopšte ne sumnjam jer sam čitao i prvi deo, tako da super što ga
produžavaš još. Hvala ti mnogo. Ono što moram da kažem, upravo zbog ljudi koji možda nisu aktivni na mrežama, gledat će ovo, sajam knjiga ove godine u septembru, mi nećemo izlagati upravo zbog toga što ne žurimo, ali planiramo, ako sve bude ok sa situacijom, imamo naš mali sajam Urban Art, tako da pozvan si, uvek si drag gost. I ovom prilikom, eto, nek ljudi i to znaju, pored citata i nove knjige. Pa sjajno, eto, kad dođe vreme za to, ti ćeš to meni javiti, pa ćemo isto prosto pozvati naše gledalce da dođe da vide šta ste spremili. Dogovoreno. Eto, hvala ti još jedan. Hvala tebi. Dragi gledalci, to bi bilo sve za danas od nas. Vidimo se ponovo za 7 dana. Želim da pozdravim naše sponzore Food for Real. Javite se, dobit ćete vouchere. Subscribe-ujte nas, share-ujte nas i eto, vidimo se uskoro ponovo s nekim novim gostima.